Rezerve krvi u Institutu za transfuziju Srbije su na minimumu i ima ih samo za jedan dan, a nedostaju sve krvne grupe i upravo zbog toga je veoma važno da se na predstojeće akcije građani odazovu u što većem broju. Poslednji četvrtak u mesecu rezervisan je za dobrovoljno davanje krvi u Staroj Pazovi, koje je ovog julskog dana proteklo veoma dobro. Odziv je odličan. Zaista, mi smo apelovali i vi koliko znam ste apelovali, jer je trenutna situacija zaista jako loša, rezervi, čuli su svi, pretpostavljam, i evo ljudi reaguju baš, evo koliko je sati, nema još ni podne, a već je blizu 70 ljudi se odazvalo. Transfuzija mobil je bio postavljen ispred zgrade opštine od 8 do 13 časova, a usled velikog odaziva sugrađana ta satnica je i produžena. Staropazovčani su i ovog puta tradicionalno pokazali veliku humanost. Nije mi prvi put, ne jedno 4-5 godina, do sad nisam dao krv. Zato zbog umora radio sam treću smenu, inače sam dao do 47 puta. Ovo mi je 48. Svaka vam čast, zbog čega zapravo učinu? Pa šta ja znam, radi humanosti. Najviše da recimo kad čujem šta, koliko treba i tako. Mislim, nije teško. Dosta ljudi se boje od nečega, ali uopšte to nije strašno. Redovan davac jesam, zadnjih par godina možda nisam dao i više zbog posla što se ne stigne i ne znamo kad su gdje. A iskreno dajem i, ne znam, ja imam takav osjećaj da treba to da učinim i da pomognem nekom ako je moguće. Ja nisam redovan davalac krvi, prvi put sada dajem krv, došao sam povodom poziva koji je upućen od strane države. Ovog četvrtka na akciju se odazvalo čak 74 osobe, a njih 57 uspjelo je da da krv. Naredna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće realizovana 25. avgusta u Staroj Pazovi, no ukoliko se stvori mogućnost, organizovana će biti i vanredna.